Тетка, можете дойти да вас питам мало? Срещен рад. Право. Шта радите? Чистите кружки? Да, надемо се на работу. Добар дан. Добар дан. Ајде на море. Дошло време да понорци добију воду. Па требало би. Све има свој крај. Све има свој крај. Па и то да чекате. Од кад немате воду? Одавно. Одавно. Не би знала. Давно се не чува. Sad dobijate vodu, vodovod vam doveze cisternu i tako. Šipuje gore u bazeni. Dva put nedeljno imamo. Pijemo stojaću vodu. I onda u svaku kuću dođe? E pa, kada pušte ima svude. Vi imate svoj seoski vodovod? Imamo. A sad kad vam budu ovo dovezli, ovu vodu, onda ćete da imate vodu stalno. I pa sad, do sad, imamo izbor gore, samo je slab. Slab, a sad kad od suvodola ovi... Pa no, to je suvodolska, to je valjda Pirot voda, valjda pa je ostaveno crevo. Eno, počeli su cevi da postavljaju. Aha, pa počeli da kopaju. Pa dobro, konačno će bude dobro. Pa trebalo bi, nadamo se. Pa koliko ima, 15-20 godina nemate vodu normalno? Ima i više. Ima i više. Ima i više. Tako ko znam... Sve si, kad budete ka jeseni ne stane, kad je suša, tu vas izberemo na Češmutu. Čudo. I čekate? I pa čekamo. Pa dok pre neko vreme ne imalo traktori, pa ne su ljudi dolazili, a posle traktori tuva kad se okupiru, strašno je čudo bilo. Gužva, a? Pa burišta, pa raspravljanje, pa maman. Na ovu česmuku? Aha, pa tuva. Lepa česma, ali bez vode. Ko je prazna. Prazna. Ko neko je lep čovek, ali nema pamet. Jeste. Aha, dobro je. Znači, dok je izvor korišćan, tu je gužba bila za vodu. Posle ko počeše da dokaruju odozvale iz Pirota. E pa evo... Ko smo uveli u kuće, nema se. Sad nemate gužbu? Nema, gužba nema raspravija. E pa evo, opština sad je finansirala ovo 20 miliona košta. Pa dobro, i trebaju, no, mi smo građani. I vi ste ljudi, i vi ste ljudi. Pa jeste, i mi smo građani ove zemlje i nam treba nešto da se dade. Svaka čast. Sve mi davamo, pa ne davamo i nam nešto.